duže formulisano pitanje, pa vas molim samo da budete tihi. Da bi razumio. Kaže ovako. Ljudi! Izašao si sa žurke napolje i zezao se sa Ivanom. Dobro. Rekao si da ima najbolje noge u zadruzi. Da, to sam je rekao. Čekaj! Ponovo ću. Okej, nije problem. Izašao si sa žurke napolje i zezao se sa Ivanom. Rekao si da ima najbolje noge u zadruzi. I da je dobro što ne piješ na žurci, inače bi bilo svašta sa njom. Dobro. Ona ti je uzvratila da isto ne pije na žurci i da je to dobro jer bi bila navalentna. Našta li si se ti samo nasmejao? A dok ste se spremali u garderoberu, pipkao si za stomak, a ona ti je uzvratila da će biti češće u garderoberu i u tvom... Čekajte! I u Markovom... Marko Smiljanića društvu. Zar se ti to udvaraš njoj jer je i Brandon to primetio? Nisamo Brandon. Ti pa pitanje, ali moguće da je ova debelonogička ima najlepše noge? To je od rolera. Bože. Šta se dešava između tebe i Ivane? Mislim, ali sam slatki jako. Ne krijete sviđati jedno drugo. Prepostavio sam mislice da bude to pitanje, pa to smo sinoć, to smo mi u garderobila. I prvo da krenemo od toga, to što kaže Pipka, ali to ono, mi smo pričali vezano za to kako ona počela da trenira, kako već 5 dana trenira, nema nikakve trbušnjake, i ono, žali se na stomak i nešto, i samo sam joj govorio ovako, baš na ta mjesta gdje se najviše ta loži, da. I to tu pokazivalo mi je stomak, tako da to apsolutno veze nema, to za noge što sam rekao, bio i Brandon tu sinoć. Šalimo se već nekoliko dana, tako da apsolutno ne postoji ništa. I to vezano što smo rekli da ne pijemo i to, nasmijali smo se kasnije, tako da... Dobro, se ludirali na to da... Ma kakvi, to je šala bila i ništa više od toga. Iskreno, Milane, još samo jedna stvar. Meni kad se neko sviđa, nemam problem s tim da priđem, to se već sviđalo više puta, tako da... Ti mi se sviđa, prišao bih bez problema. Tako da bih prišao bez problema i... Nebitno, što god muva ili kako god, tako da nemam problem s tim. Jeste. Ona je bila u belim štiklama, sad sam se setio, nisam mogao da se setim i rekao joj je da ima najbolje noge u zadruzi, a onda je rekao ne, ipak Brenda ima najbolje noge u zadruzi. Dobro, ispravio se znači. I oduševio se njenim stylingom, imala je plavu periku i kratku cheerleaders. A šta znači njeno... Ona je rekla da će biti češće u garderoberu i da će se češće družiti sa njim i sa Markom Smiljićem od sada. Jedva sam se setio šta je bilo. Ne, bio Stefanović. Evo, ovdje piše Smiljić. Omašili su Marko. Ivana, ajde čujem. Nije, drugi Marko je prošao u garderoberu. Ja sam prokomentarisala, pošto tu moja garderoba ne stoji, pošto su oni tu golišev hodali, da trebam češće da dolazim tu. Da, pošto